meni je pokojni Peđa Isus rekao, Ristić, arhitekta, ja sam nekoliko puta razgovarao s njim i uvek bila tema ženu. On je rekao da treba da budemo kao stari Egipćani. Da guramo pasulj između žljebova onih blokova. I onda oni će da povuku s jeseni vlagu, pasulji, i onda će da bubre i lomiće kamen. To je, recimo, fenomenalno. Jedna od ideja. Jedna od ideja. Moja ideja je potpuno komercijalna i nije rušilačka. Pošto sad postoje fantastični materijali i alati, da se to iseče, se lepo spakuje. Ima sad ovih stiropora i to, i ljuškara, i da se to proda Amerikancima. Zašto? Da bude kockarnica. Recimo, karijatida ima 12 tona. U nju može da stave mnogo slot mašina. I one zabrađene, one babe, i sad tamo u Las Vegasu, kako bi to izgledalo na onom suncu? Napravi se ovako brdo, jedno 50 metara peska, postavi se to i to je kockarnica. To bi bio hit.